знаете, Квадро всегда на своем канале ходит, рахмет и Брюс Ли, а я ходил на Бина, шарим с ним не он. Главное, брат, что дома стрелка, но я на стороне под именом Мини. Я сама все помню, что мне как треба, почти сахар, дружный пах, и читал Брюс Ли работу. Но что ты видите, когда с радио, что вам быть наиграно, что мы кончим с пыгантик и думаете, так куда ходил Кевин? Če vas zaboliti nokat na paus, sam pogledajte tu masnu facu, nekoga koja će vas sačkati u nekom dječjem parkiću i upaliti ruci za kuhanje i da ćete past u nesvijest. Probućete se i sutra ćete vidjeti okladiju vaše mustva, a rano kad vidite ove obrve, dođe vam da se objesite za najbližu barijeru. Ostavi me da živim svoj life life. OMG, WTF, LOL LMAO, bravo. To je sve što znaš jer si zao. Kriješ se ko zmija noge, ali sad je kasno. Mislio si da si KUL, a u stvari si FUJ. Ja inače nemam nikakve veze sa muzikom i slično, ali mogu zaključiti da nije pojma pjevati. A kamo li pisati tekst pjesmi? Ja nikad život nisam čuo pjesmu sa riječima, ali malo volim više. A pjeva kao da je neko ubacio sifre u glasnik. K, jao baš sladak, h, h, ne mogu da odolim, ha, ha, beba moja, duša moja, uf, uf, ajde pali, iš, nisi za džabe, ex. Glavno me boli od ovog teksta i pjeske. Samo se pitan kako je to mišljama koji se moraju gledati kako pleše i leži po njihovom krovu. Ravno, ja da sam u toj situaciji zubi sačmaricu od mog pradjede koji se borio protiv Nemaca i sad su upravni takav čelo. Ne mogu da odolim, ha, ha, beba moja, duša moja, uf, uf, ajde pali, iš. Ovaj tekst izgleda kao je bola. Mislim da može čovjek umrijeti, ali prije nego što želiš i klip ovoj muško, tako da ako se držaju ruke u vašim jačama, bolje vam je da otješte tu ruku. A mi se vidimo u sljedećem klipu.